Dobro jutro, dobar dan želi Boki, Santana i naš Doberman. Vratili smo se posle pregleda noći ili pregleda dana, svega pomalo. Da li su glumili naši zadrugari ili nisu, mi ne znamo. Ali vidjeli ste da se i u svetu na dodeli Oscara dešavaju incidenti. Da li je možda kažen honorarom ili možda oduzimanja neke nagrade Will Smith, sigurni smo da nije. Nije, brat, ali možda treba Oscara i veliki šef malo da progleda kroz prste i našim zadrugarima, jer vidjeli smo da je i Sandy kažen mjesečnim honorarom. Što? Preplivao je do Rajskog ostrva i mjesečni honorar dobio dečko za to. Znaš da ne smije da se ulazi u jezero kada što veliki šef to ne dozvoli. Ali dobro, tražio je nešto da čorne, da ukrade, ali dobro, te da bude zanimljivo, ali eto, kaži, šta da kažem, veliki šef to neće da to toleriše. A danas ćemo spremati nešto posebno za vas. Kao što vidite, pošto Milica posti, spremit ćemo joj poslu pastu sa kukuruzom i šampinjonima i crnim i belim lukom i nekim začinima. A za to vrijeme, dok njoj budem spremao, spremat ćemo Filipe... Kikuće se zato što mi u glavi... Spremat ćemo piletinu... Bolje spremi da tebi je razapel. Piletinu. Pasta, piletinu sa sosom od pečuraka. To će biti posebno za nas dvojicu i za naše goste. A za Milicu će biti posno, da ne kaže posle Milica, da ni njoj nešto nismo spremili. Bolje prvo za nju. Odmah ćemo prvo, zato što... Pa to nam je usput jednostavno nekako... Evo da očistimo ovaj crveni luk. Ti ćeš, Filipe, poslije doći da meni pomogneš da procedimo ove, kako se zove, barelice. Ne šampinjone, bre. Ove čuvene fosile, kako ste rekli. Ne znam kako se to zove. Evo ti ga momčilo ti pomogne. Da, momčilo je tu. Evo ako moramo lijepo iseckati luk i poslije ga lijepo prodinstati i ubaciti. Evo, kako se peku, brate, kako se spremaju ove? Nikad nisam znao, Filipe. Koje? Da mi pomogu, ili ti, Milica, da mi kažeš. Ove, testenina? Da, ko, evo, pa meni sad voda, samo što nije provrila. Kad provri voda, možeš već sad da ubaciš i 11 minuta, bariš. 11 minuta? Da. Hajde, kad bariš neku tih ribu? Evo, 9.40 je, evo, ja ću to već polako, da, onda ubacim, polako. Wow! Kako to lepo zvuči. Ma idi, malo treba ću... špagete, bre, ko je kupio to ovo iz režije, bre, alo? Pa, nesposobni nemo... ste, bre. Evo. Ne, ne diraj našu produkciju, koja je divna, imamo najdivniju režiju i kamerma. Ne moram sve da ih pohvalim i da im se zahvalim što treba nas trpeti ovdje, kažu ovi ludaci, brat, sa reda. Jesi vidio jedno, da ne kažemo sad koja je jedna od urednica, brate, počela je da puca. Ide na neka... Puca nedjeljom, brate. A ona samo roka puca, ljude puca, tamo, brate. Puca. Posle kao tu ljudi je žale što sam ja napao pištolje. E da. Ovo sam naučio od Mikija Đuričića, on je video nekog izvrsnog kuvara da ova sredina iz luka se vadi, kao što vidite, i to je Đukić isto vadio. Jer ovo vam pravi nadimanje i onda vam luk smeta. A kad izvodite ovo u sredini, verujte mi da luk možete onda i da ga jedete i kao jabuku i ništa vam neće teško pasti, niti će vam padati pritisak, niti ćete osjećati neke mučnine. Pa jedino će da padaju ljudi sa strane, brate, od vonja. Evo, ja sam to izvadio. Jedan luk, prvo evo dok se ovo meni bude spremalo, ja ću ovo da iseckam na sitne komade i da polako prodinstam malo luka i poslije i te pečurkice. Nadam se da će to Milici da se svidi. Brate, kažu da testenina ima manje kalorija nego pirinač. Da, ali testenina je jako zdrava. Je, pogotovo za doručak. Tako kažu sam čuo. Da jeste, da. Ja moram da kažem da, da najavim tačnije našu prvu gošću koja će uskoro doći. Da kažem samo kome je reč, pa možete da šaljete to pitanje. Šta biste vi voljeli to da pitate nekog ko možda može da tumači po nekim starim, ne znam ni ja, kartama, šta će se to dogoditi kad su zadrugari u pitanju. Jako je popularna i jedan klip njen je postao popularan na društvenim mrežama kada je predvidela Majinu diskvalifikaciju, što niko nije verovao da će se desiti. Da. A tu je u pitanju je Vidarica Bela, koja će danas Bela ovdje biti naša gošća. I sigurna sam da je jako interesantna interesantna emisija kada je ona u pitanju, zato što ljudi onako jedva čekaju da čuju šta će ona to reći i predvideti za naše zadrugare. Jako je simpatična i duhovita. I jedva čekam da se pridruži ovdje nama u studiju, pa možda i ona malo nešto da prezalogaj. Što da ne, ona do sada još nije ručkala ovdje s nama.
Tako da ćemo... Ja nisam luk teo baš na sitno da iseckam, jer hoću da Milica kad bude to jela malo da osjeti i luk, jer ovo ipak ona i posti, pa da to malo bude malo onako... E, moram da kažem, sam juče spremala nešto i tako sam... To sam imala u frižideru. Pirinač i neko... Sojne, neke... Sojno meso. Frižider. Šta? Šta sam rekla? Šta? Frižider. Da. I onda sam napravila tu kao neku vegansku smesu za sarme i uzela sam list zelene salate i umotala kao sarmice. Mogu da ti kažem da je vrhunsko jelo i osvežavajuće. I onako kao neke prolećne sarmice, tako da ću to i ovdje da spremim. Šta, hleb staviš u zelenu salatu? Ne hleb, nego pirinač i to kao sojno meso sam izdistala kao... Čekaj, to sojno meso zdravo? Da. Kako nije? Pa ne. I mislim, to je kao sojno meso. Mislim, nije to ni meso. Pa koji ukus ima? Pa ima sličan ukus kao meso. Kad se onako lepo začini, baš je lepo. I onda sam to, i uzela sam onako list zelene salate i umotala sam i kao sarmice izgleda i baš onako osvežavajući. Dobra ideja za prolećni ručak, što bi rekla Jelena. Moramo pozdraviti našu koleginicu Vjesnu da kažemo da fali ovdje jer nekako smo navikli na nju. Ovdje i Boro, uskoro... Boro, da su uzbiljio, Mate. Razmišljam kako da seckam ove pečurke. Šta radiš? Šta ih seckam paradajz? Znam, imaš dve, tri, možeš i ovako, da. Možete ovako, šta? I onda je još na tanje. A onda okreneš tako, ne tako, e tako. I onda ovako. I još tanje. Dobro. Ne bre, jebot. Što bre? Če, pa lepše. Šta ima veze? Evo moram da merimo 5 minuta. Ovako, čekaj. Ovako ti bolje se uklapa u prirodnu okolinu. Pa tako sam ja i hteo, ali šta znam. Uo, lepo miriše ovo, brate. Da. Tamo ćeš imamo... Što su bre tvrde ovako pečurke? Pa ne znam, brate. Oda su sladoledi. Da. Evo, dok se luk bude prodistao, bacit ćemo to za Milicu, eto, te pečurkice. Pa daj samo pečurke, dosta. Da. Ne moraš nije da je pržiš. Šta? Pečurke. Pa to je neko još rekao da ne mora. Pa vrlo malo pečurke. Ajde, pojedi jednu tu pečurku tako, ako smeš. Evo. Kako se pravilno jede pečurka? Znači, ovako uzmete, otvorite usta i pojedete. I kakav je ukus? Malo sirov. Da. Vidjet ćemo, eto, mogliš ti, Filipe, sad okej, ne moraš da se mučiš, da pročitaš ono sa Vibera i poslao sam i slike i onog ježa i ove poruke da ispoštamo naše gledalce. Kako se zove jež? Eno, piše tamo sve, mislim da je afrički albino. A ime, ime jež. Afrički albino. Pa eto, Filipe, čisto bi mogao malo da... E, ujebote, koliko poruka. Znači, brate... Aj, na brzaka ću sad... Ujebo, moguće. Šta kažu? Vidi koliko... Evo ovako, Tanja... Ne, topi, bože mi sad. Topi, najbolji ste u emisiji, gledamo vas svako jutro, pozdrav iz Švedske. Milun Baj, super ste, uživajte, pozdrav za vas. Goca, pričaju dve plavuše i prva kaže... Meni taman četvrt bureka, a druga će... Ja jedva pojedem četvrtinu, a kamoli osminu. A uljubite, brad. Pozdrav iz Sarajeva. Au, kakva slika, brad. Sarajevo, grade moji. Ubacio sam malo. Preljepotica. Samo da im dao sam i ovi. Znači, ovaj DHL. Znači, naručio sam naočare iz Grčke. Kunevam se mjesec dana, brad. Znači, ja ne mogu da verujem. To je si iz Kine naručio. Ej, to mi je, brate, onaj porez mi je... Naočare koštuju se 79. Evra, dva para, na koliko mi je, brate, ovaj, porez? 100 evra. 50 evra. 50. Znači, klošar jedni, klošar. Pa dobro, meni to tako zavisi gdje šalješ. Ja kad sam nekad slala haljine, nije im se isplatilo skuplja poštarina nego haljina. Ma daj bre, sramot. Jutro svima u studiju, Lepi Miće, najveći manipulator u istoriji reality. Čovjek i nikome ne želi dobro, on savjetuje te mlađe. Sure samo zbog njegovog interesa i reality, mi će samo reality u glavi. Bravo, brate, samo malo pravopis, ljubite, brate. Tomi, Boro, nemoj se nervirati, sitne duše s tim što pišu da si p, ja mislim da nisi. Pa normalno da nije, brate. Pa nek pišu. Boro, kad će svadba, ne, nego mi je bilo smešno ovo, frižider te budalašte. Boro, kad će svadba tebi, Milice, brate.
Jer ti to copy-pastuješ svaki put, brat. Stevan Winter. Jutro si ima Boro, uvek si elegantan. Evo, bacit ću sad malo priču. Dugunji Dorica, Boro pobedi Milicu u Budvu. Pozdrav iz Budve. Ići će moja leto, Boro. Jelena Prdulja, ovaj, Pudrlja. Šta kaže Jeca? Pa jeste, genijalci, lakše ide sav posao uz vas. Filipe Kraljina, ljubimo te, Jelena. Dragana Boro, lijep ti je styling. Hvala vam puno, gospođo, hvala. Filipe, najbolji si Milica, lijepa, gdje vas svaki dan. Pozdrav iz Banja Luke. Jutro pozdrav vas troje iz Banja Luke, zadruga, ko bi još normalno bio s Miljanom, budimo realni, brate, šta ti kažem. Ovo je neki link, to ne mogu da otvaram sada. Jelica, gledamo svako jutro. Pozdrav od, ne, pozdrav ekipu od Despota i od Dinosaurusa, evo. Šta kaže Dino? Pa Dinosaurus je naduvan, brate. Tako je, ovo smo 40, još 3-4 minuta, hoćemo pa će Filip da mi pomogne da lepo ja ovo pripremim i da posle ujedinim ovo što ćemo spremiti prvo za Milicu, a naravno posle ide i piletina koju ću ja da iseckam piljetina. I da spremim ovde. Piljetina, bre, piljetina. Tito, brate, Dinstaj, pozdrav za Milicu i Boru iza Đukića, da vas nema. Ja ne znam šta bi ujutru gledala, hvala Bogu da ste tu. Pa, brate, to je point ovog našeg jutarnjeg, da se skrenu misli sa aktuelnih negativnih tema i oko budalaština, mislim, po mojom mišljenju budalaština. Po mogućnosti, da. Lucy, da, pozdrav iz Mostara za našu ekipu, najbolje ste samo tako nastavite, svako jutro vas gledamo, hvala. Pozdrav, ekipa. Zane, pozdrav, ovaj što po stoti put kaže, o Bože, recite joj da prepoznajemo u izolaciji Tuška Bini, ne znam ko je to. Bio mi uključen te, imate poziv, dođite u Studenicu i budete moji gosti. Gdje da budemo gosti? Veliki pozdrav za vas, Ljubac, Studenica. Da, to je malo prema gospođa što znala. Olivera, da, Mileva, evo, poslao Kjeram, dobro, Olivera Tomašić. Dobro jutro svima, veliki pozdrav iz Pokuplja, najviše za Milicu i Boru, obožavam da gledam vašu emisiju svaki dan. Hvala, pozdrav. Dobro jutro, da li znate zašto nije bila u subotu Rendaljka i u nedelju nije moglo da bude to zbog tehničkih problema? Filip Stevanović, Milice, prelepa si, da li mogu da ti ližem stopala? To kažu, sram ih bila. Bože. Moguće. Filipe, imaš tu tog i tigra, tog ovoga, kako se zove, što sam ga slikao? Ježa. Ježa. Čekaj, evo, traži. Gore piše Bora Santana, ono što sam poslao, pa da čisto viš. Dobro jutro, Filip, imam jednu ideju, znam da si i Nadžija i da me naravno nećeš poslušati. Ali ali mislim da bi ti bilo super i stavilo onako, imalo bi neko značenje kada bi tetovirao samo jednu ružu. Aha, molim te, ispunjam tu želju, neumiran si. Ali naš si zato... ali naš si šta da radim uz tebe smo, što nas ima, mašala. Možete li pustiti tu pjesmu od Kiceta i Amela Ćurić? Brate, prvo ne znam... Ne znam, brate, Ružijan, ko hoćeš, brate, ima na glavi ovo posljednja ova, brate. Ne znam koja, šta si mislila, ali ljubim vas u oko. Daniel Buljubašić. Sram te bilo zmaju bez vatre, Natanijel je staro prelepo hebrejsko ime, edukuj se malo, ne brukaj se, naročito nas prave umetnike. Brate, stvarno nisam upućen u hebrejska imena, ljubite, brate. Dobro. Ljubite, brat. Pozdrav za sve Natanijele. Za koga? Pa kaže Natanijel, ne znam koje to ime, nikad nisam čuo. Pozdrav ekipo, najbolji ste. Srbijanka, pozdrav sve vas, molim, spustite nešto naše, manjite svojih simfonija. Brate, ne znam ja to, evo, režiji se žalite. Ružo, moja ružo. Pa jebo, režija, stvarno, ne znam kad ste zadnji put pustili Narodnjak od onog dana kad sam ja tražio da pustite gospodina Angela Dimova koji nas gleda svako jutro. I veliki pozdrav za Angela Dimova i njegovu porodicu, njegove sinove. Eto, od nas. Ima sad jedna velika... Tačno, evo, 12 minuta je prošlo. Ja mislim da bi ovo trebalo... Da, dosta. Filipe, dođi. Molim te, da procedimo prvo. Pa eto ti, momčilo. Pa da ja nastavim dalje. Evo, Milica ne čita. Ovo je, evo i to, ovo je soza Milicu, je gotovo otprilike. Sad ću da vidim to. Kod Slobodanka. Da ja probam samo da vidim. Freedom Danka. Freedom Danka. Filipe. Znači, Slobodanka je na engleskom. Aj, stani tu.
Slobodanka je na engleskom, Fridomanka. Kaže, Boro, zašto pojedini zadrugari po izlasku iz zadruge se peru od realitije i ne žele da učestvuju u vašim emisijama? A upravo od tog realitija su zaradili novac. Pa zato što su, brate, slepci. Ne znam, ja mislim da više ono gledaju da idu kod ovih poznatijih voditelja u emisije, ali mislim da to ne trebaju da gledaju iz razloga jer nikad ne znate da ćete sutra vi biti u ovoj poziciji ili neko vama drag. Možda ih je blam, znaš, kao sad su ovo ono, treba ljube, da ljube, da ne kažem šta ovoj kući. Pa dobro, mnogi su se prali od realitija pa su opet u realitiju, tako da... Evo ovako, pošto sam sad ovo napravio ovako, ovo je za Milicu, sad ću ja ponovo ovako malo zemljenu porciju ovako dodati ovde, malo, da to izgleda, eto, ovako kako vidite. Sada se to lepo promeša, izdinsta se još nekih, da kažemo, minut i po dva, navratri od sedam, sedam i po, i gde ćemo dodati, naravno, naravno, dodat ćemo na sve ovo malo začina. Evo, gleda nas i Vesna, brate. Vjesna! Šta kaže Vjesna? Podam za Vjesnu. Evo, gleda nas. Moliš jutro, Milica, bude malo? Može, može. To. Eto, brate. Kaže, pozdrav svima, Fičko, pusti nam himnu kao pjesma, najbolji ste. Pa bilo, ali evo, Ređa, ko će opet... Fićo, molim te, objasnim. Gledalci da znate, znači režija je za sve kriva. Tako da nas nemojte ništa tu da... Kaže, Fićo, molim te, objasni Mici razliku između Indijaca i Indijica. Indijanca. Indijanac i Indijac. Indijic. Indijanci u Americi, Indijic u Indijic. Ovo je fenomenalno. Ovo je jedna porcija već gotova. Kaže, bolje ovu Milicu da izbace, toliko je prevarant, nikad nisam imala nekog da se toliko folira. E, ljudi, ja moram sad odmah ovo da pesmem u neki tanjiriš. Filipe, može mi daš tanjir za Milicu? Ili, evo ga ovde, bre. To je to. Dobro. Kaže, dobro jutro, najbolji si ekipo, Boro, šampione, ti imaš i srce i dušu, to je poštovanje prema sebi, a još više prema drugima. Svaka čast na poštovanje prema Milici, Mice, Ocarice, Filipe, najbolji si zabavljač. Čekaj, to je integralne, bre, Boro. Ne, bre. Mico, to soj na meso ti je GMO, nemoj to koristiti. Pozdrav svima vama. Soja. Bravo za sve veselo zezanje, Filipe Legendo. Pozdrav iz sunčanog Valjeva. Dobro jutro, svi ste mi super, ali nedostaje vam glavna kuvarica Jelena. Pozdrav iz sunčanog Beta od Sneže. Nedostaje jesno da je, brate, da snimam story. Ovo nećemo. Pozdrav iz Bačkog polja za Milicu. Hvala. Ovo bi mogo sad samo... Jesna. Ovo nećemo. Pozdrav za Milicu lepoticu. Mlađo. Hvala. Pozdrav za Milicu lepše od proleća. Hvala. Šta kažu, Milica je lepša od proleća? Pa kako je pahuljica onda jebote? Dogovorite se, brate. Pozdrav ekipo, super ste prirodni i zanimljivi. Šta još kažu? Nećemo da čitamo, dobro, da. Jeste pokazali to ježa, Milice? Evo ga jež, pusti ga ti, ja ne znam. To pa bi ja mogla da pročitam kako nas to vreme očekuje. Liči na svinju, jebote. Pa ne liči, bre, na svinju. Daj, pa gledam u nos, ima svinjski nos, jebote. Gde? Pa evo ga. Jo, da. Tu, da. Šta je, bre, ovo Boro, bre, bre? Pa, brate, je fenomenalna živo. Nije, lepo ga slike, brate, bliže. Mnogo je sladak uživo, ja sam ga video. Svinjski jež. Da, mnogo. I mnogo je dobar, evo vidite, to je Dušanka. Dušanka je nama poslala tog ježa. Juče mi Dušanka spremila mezetluk, ljudi. Mogu kažem da je bio fenomenalan mezetluk. I da sam se lepo pred put onako, da kažem... Kako si, ti si avionom išao, jel? Da, da. Kao pjesma, živi kao pjesma. Milica, hoćeš tebi odmah da dam do ovaj doručak da ti probaš? Zajedno ćemo jesti, a mogla sam ja da vreme kako nas očekuje. Ba da pročitate sve to što ima, možete da... Može. Ajajajaja. Ajde, da kažemo, što se tiče vremena u Srbiji, ujutro vedro, ponegde sa slabim mrazem, tokom dana toplo, iznad većeg dela pretežno sunčano, posle podne i uveče u južnim krajevima malo da umereno, oblačno i suvo.
Vetar slab do umeren, južni i jugoistočni. Najniža temperatura od minus 2 do 7 stepeni, a najviša od 18 do 22 stepena. Do 20 i koliko? 2. Pa bit će danas top. Da. Meni jutro se nešto kao bilo kaladnjikavo i čudno mi je... Pa krenuo se sat, znate to? Ma jeb, sat. A što se tiče glavnog grada, u Beogradu jutro vedro, u perifernim delovima sa slabim prizemnim mrazem, tokom dana sunčano i toplo, jutarnja temperatura od 1 do 6, najviša dnevna oko 21. Prolećne temperature i sunčano vreme nastavit će se i narednih dana. Očekuju nas sveža jutra, a tokom dana pretežno sunčano i relativno toplo. Toplo vrijeme. Toplo vrijeme, ova će se mi još malo nedelje, kada bi maksimum u velikom delu regiona moglo biti preko 20 stepeni Celzijusa. Eto, čuli smo kako nas vreme očekuje, znači toplo, može da se šeta i da se skidaju kilogrami, da se trči napolju. Da. Evo, brate, znači 20 puta sam trepno, već stiglo 5 poruka. Kaže Stojko, sramota bre, ne znate ni srpski da čitate, a kamoli strane imena i slično, sramota, zaista nabijem vas na Stojka. To je neko Stojko. Ne, ja sam dodatno. Ali rekao da je sramota, Jelena Mušić. A u pičko, baš se nisi naspavao, šala, to jeste poenta čovječe, ne zna se, Bore Luža na tebi, zato sam ti to i napisala, mislila sam da ćeš bar ti skontati. A dobro, nisam, brate, nisam se još razbudnikavio. Moraš me skapirati, ja ne volim ponedeljak, ozbiljno ga ne volim. To ti ne voliš, Šića, a? Da, hajde poslušamo kompoziciju, a ne pjesmu. Lipa si sa cvitom u kosi, Milice. Hvala, hvala. Kažu da je vaspitanje nije kad ne napraviš grešku, nego da ne ukazuješ nekom na grešku, tako da. Znači, treba da ga pustiš da se smijemo, šta? Pa ne, mislim, sad, kao ti sad to sećaš pogrešno i ja ti kao, ne tako, nego ovako. Pa da, to je. Mislim, to, dođem i pokažem ti spontano ili ti ne govorim. Monika Šendula, pozdrav iz Srbobrana. Evo, Albino Trešnja je rodila. E, to mi je mnogo lep taj cvet trešnji i baš ono pokrasi dvorišta. Ivan Stanisadljević. Šta kaže Ivan? Milica kompostija, spremate makrone, testanine, imaju jaja, nisu posle. Pa kako koje, neke nemaju. Neke imaju muda, neke nemaju. Šta je to, paprika? Zdrav doručak, pozdrav za svog troje fića broj 1. Jao, turšija, to je ona turšija. Turšija, brate. I jao što volim turšiju. Alo, čitajte sve poruke. Alo, svako imam pravo na svoje mišljenje. Alo, evo da pročitam. Evo, bravo, evo i na ekranu si, brate, evo. Napokon lepa emisija bez Jelene Pješić Vuljetić. Evo, brate, jesi sreća, ljubite, brat. Nadam se da ti je dan ispunjen i da si ovim ispunio zadatak za danas. Papa, brate, mnogo ti je velika poruka, jebote. Pa, pročitaj. Pratim vas, najpoznatiji Piroćanac, inače tata, otac pirotskog hip-hopa i najstariji reper u Pirotu. Izdražavam se kroz rap muziku više od 30 kusur godina, inače sad u julu punim 44. A pošto sam pola života preživeo i u Niš, bate, svuda old school i ono najozbiljnije razmišljam da se ubacim u parove. Ili kako se već sad to... To zove, to ne postojiš. Pa to je što je zvao, verovatno se zvao čovek. I da razbucam te silikonske guzove i ostale delove mekog mesa. Bože. Pomodarske nabildovane likove i sve fake persone non grate i tako. Ti to bace, samo čekajte da dođem i da vas bijem sa karate. Mogu i bukvalno, a mogu i verbalno samo da ih ispljaskam o pod. Evo sad spremam piletinu lagano. Milan Ivanović Pinki, međutim više mene... Više mene Keo ne zove tako, nema ono Milane, nego govedo, narkoman i to. A na društvenim mrežama ne možete naći pod pseudonimom Papa Pinkaz. A inače, posljednji put kad sam bio u Beogradu, ostao sam godinu dana u najluđi na srpskom reality, to je u centralnom zatvoru. Bate, ludilo da luđe ne može biti. Matori, šta si mi ti ovdje napisao? Fićo, lepsika, lutka, dobro ti stoji, Miljuša Mrnjao.
Mrnjao, mrnjao, nadam se da si muško, brate. Nadam se da si žensko. Ja sam kažem, nadam se da nisi muško, ali sam rekao, nadam se da si muško. Oće, jezik. Cijela ekipa je ekstra, Milice je prelepa, Polizovi i Tabane, Filip i Bora su care i Milice od napoju. Ajde, be. Bože, gospode. Ima, tko da znaš, neka stranica, non stop kači moje stopala, kako izbacim neku sliku, oni zoomiraju stopala i kače mi tamo na... Ko? Evo, sad pokažem stranica neka, brate, taguje mi noge stalno, Bože me sačuvaj. Sad ću baš da nađem. Dok Milica traži o njene šabane, to je stabane, mi bi mogli da odemo... Mogli bi da odemo na jedan, brate, muzički zadah, tačnije EKV, i tamo da se naša ovaj gošća parkira ovde... Serbian Fit Singers. Na sofu. Models.